mrzim novosadske milfare. Živeli. Buntovna tinejdžerka ne snalazi se najbolje u novom gradu. Ne znate, to mama naučila. Mi smo se preselile u Novi Sad da bi ti upisala fakultet, da bi ti išla dalje. A ja sam zajebala, jel? Ali njen život dobija nove boje kada u njega uđe stariji neobičan mladić. On crta stripove za francusko tržište. Fantastično. Znaš, strava mi je što znaš šta hoće, razumeš, nije pogubljen. Samo je stariji od tebe 15 godina. Petak, idemo na svirku Mogortaka. Daniel je ozbiljno govno čovek. Pa si kontao da me častiš pićem i da mi tako sve lepo objasniš. Čekaj, boli me to. Pa jesi trudna? Jesi se usrala malo, a? Rock'n'roll, odrastanje i nada. Film Nikole Končarevića. Manja. Od sada na Apolonu.